Pozdrav 16-terac. Emisiju pravimo o događaju na Skupštini Partizana, to jest odlasku Peđe Mijatovića. Šta reći, a ne zaplakati, jednostavno, meni lično je toliko bilo drago kad je on došao u Partizan, jednostavno Peđa Mijatović je ime i za Real Madrid i ranije i naše reprezentacije, tako da je to sve ličilo na početku, pogotovo prva utakmica ona protiv Čukaričkog, znači 20-25 hiljada ljudi, Peđa došao, znači to je ludnica na telefonu, svakog dana gledaš neku vest, Peđa rekao ovo, Peđa rekao ono, znači ubacio je Danka Lazovića, ovog Rasima Ljajića, političara, Milka Forcan tu je bila, znači, za ekonomiju i to je sve ličilo onako u teoriji na jednu lepu priču, sad. Iza zavese se dosta toga radi, Peđa Mijatović je radio neke stvari, svi znate ko je, da li je to njemu bilo naređeno, da li on to sam radio, pre bi možda rekao nešto i tamo i ovamo, ali jednostavno počeo je da bude reality zvezda i još malo ja sam ga očekivao da ga ubacu u zadrugu, da glumi, da spava, da ga gledamo kako spava i kako se ljubi s onim tamo starletama. Jednostavno on je svakog dana imao intervju na televiziju, da li na Prva, da li na B92, da li na RTS, ovamo, onamo, gostuje Peđa Mijatović, priča o Partizanu, priča o ovome, priča o onome. Znači, dajte mi jednog predsednika kluba, to je sportskog direktora, bilo kog našeg kluba, da gostuje toliko po televiziji, da on priča kog igrača dovodi, kog ne dovodi, kog prodaje, za kog misle da je dobar, nije misle da je dobar. Znači, znate li vi koliki su dugovi Radničkog iz Kragujevca, Spartaka Subotice, Čukaričkog, Zvezde? Ne znate, postoje neki dugovi nekad, u 6 meseci neki tekst u novinama čujete, vidite nešto malo. On je to pričao non stop. Hvala državi, hvala predsedniku, hvala ovom, hvala onom. Samo sam čekao još čistačicama u vladi da se zahvaljuju što mu skuvale kafu. Znači, jednostavno je pao u očima. Vi znate zadnjih godinu i po dana kakvi su događaji u državi i to sve. Jednostavno društvo je podeljeno, a on je počeo da puca na jednu stranu i to je automatski počeo da dobija zvižduke. Sad, Danko Lazović je tišina, on ne progovara, mi njega samo znamo da je on prisutan, niti on dao neki intervju, niti je gostovao negde. Ja sam više, što se tiče te javnosti, kao sportski radnik, kao direktor nekog kluba, više sam na strani tog Danka Lazovića što se tiče javnosti. Znači, nema pojavljivanja u javnosti, nema marketinga, ti si tu da radiš, ti kad budeš doveo 3-4-5 fudbalera i kad budeš prodao 3-4-5, to je tvoj rezultat, to je tvoj marketing. Ti se ne pojavljaš, ti si samo prodao igrače i svi pričaju prodali, a ko je tu glavni? Pa Danko Lazović ili Peđa Mijatović. Tako da, a ovaj ništa ne radi, a samo priča ja ću ovo, ja ću ono, ja ću ovo. Doveo onog Srđana Blagovića, po meni, mislim, trener nije za Partizan, tu se slažem. I u celoj ovoj, odmah da razjasnim, u celoj ovoj priči sam ja želeo da ovi odu, Rasim, Danko i ova Milka Forcan, a da ostane Peđa. Zato što je čovek fudbala, fudbalski radnik, poznato ime. I zamislite da Partizan ima predsednika Mijatovića, levo desno, znači, pa samo zbog predsednika bi igrači dolazili tamo da igraju, jer Mijatović je iza tebe. Mijatović možda te proda. Mijatović je sportski direktor i ima kontakte svuda, znači zbog toga. Sad, jednostavno, doveo onog Blagovića i pustio je po meni preterano veliki broj mladih igrača. On je pravio tu neki projekat, neke klauzule, 10, 15, 20 miliona. Stavljaju igračima što je bolesno, mislim, ko će dati 20 miliona za igrača, evo ga, kod Kostića je bila 20 miliona, oni ga prodali za koliko? Za 3,5 miliona, mislim, bolesno, momci ne vrede 20 miliona, znači, ništa mu ne stavljaš, on potpiše ugovor, pa onda pucaš cenu 2, 3, 5 miliona, koliko, a ti staviš, može da ode samo ako neko da 20, pa može i da mislim, bolesno. Sad, što se tiče ekipe, ista ekipa je igrala i bila jesen i onaj prvak, nastavila je ista ekipa. Nastavila ista ekipa, tu sam ja očekivao na zimu da on pojača redove, jedno 5-6 igrača dovede, sad, doveden je ovaj Polter, ovaj penzioner iz Nemačke, neke druge lige, gde ga iskopaše njega, iz koje bure ga izvadiše, nemam pojma,
ali znači totalno dečko, niti on, mislim dečko, koji dečko, čovek niti je dao neki doprinos nešto malo, bolje da su doveli iz Bugarske, iz Rumunije, iz Mađarske nekog špica tamo iz neke ekipice isto da ga platili 20, 30, 50, 100.000 eura, opet neko ime 22-3 godine špic, šta si ti doveo ovog penzionera, mislim ne znam. Ali i na toj skupštini oni su počeli već da se svađaju, počeli su opet da se jedan protiv drugog, ali opet, ajmo da se ne pravimo ludi, Mijatović ne bi bio tu gde jeste da je dato zeleno svetlo sa vrha, Danko Lazović, Rasim Ljajić ne bi bio tu da nije dat mig odozgo, tako da iz mog ugla oni su ista ekipa, iste ekipe, sad između njih, da li je ovo fingirani neki raskol da bi mi ovde pričali, da bi ja sad blebetao to u videu, ne znam, ali jednostavno koncepcijski razlaz, mislim, šta koncepcijski razlog, oni se nešto kao svađaju pa jedan protiv drugog, vi znate sami da je dovoljno da se okrene jedan telefon od ozgo i samo da im se kaže tišina, reč da ne čujem više i doviđenja, znači sutra se vole, grle se i svo troje zajedno daju isti intervju, tako da, ali ajde. Iz mog ugla ja sam navio da Peđa ostane Mijatović, ovi dvoje su ostali, šta oni mogu, čisto nešto sumnjam, vidim već danas portali neki pišu, neke prodaje idu, i to je meni bolesno, znači ti si, na zimskoj pauzi si prvi, vratiš Blagojevića i sad si treći. I onda glasanje za poverenje upravi, što su sa prvog do trećeg mesta došli i svi su za njih. Znači, bolesna situacija. Znači, ja dođem i slovim ti kuću, slovim ti sve i odnesem ti taj šut cigle i ti kažeš, bravo, ti si dobar, ja hoću s tobom da radim. Sad, dobro, možda ja ne razumem, nemam pojma. Tako da, iz mog ugla Peđa Mijatović je samo iskorišćen, njegovo ime došlo, potrošili su ga, on je sam sebe potrošio, niko njega nije potrošio. Ne može vas neko potrošiti vas ako vi ne date da vas potroši. Ne može neko baratati s vama da vas uzme i da vas stavi na leđe i da vas nosi kroz grad, da vas svi gledaju ako vi nećete. Tako da svako ko neko kaže, ovaj ga zeznuo, ovaj ga navuko, ovaj ga prevario, to nije tačno, sam se prevario sebe. Ti kad si dopustio, on je 55-6 godine da ga tako omalovaže, da ga dovezu i da ga vodaju ko mečku po televizijama, to je njegova greška, nije njihova. Tako da, jednostavno, ja sam bio za njega, što bi narod rekao i ulični jezik, ispušio ga je i faktički idi za Madrid, budi Španac tamo i doviđenja. Faktički si svoje ime i prezime prodao jeftino. Da li će Partizan biti bolji, čisto sumnjam, ali to. Tako da, to sam teo kratko samo da se osvrnem za to. Nažalost, Peđa ide iz srpskog fudbala, da je tu bilo bi bolje, sad. I on je kriv, 90% je on kriv, egoističan je, mnogo je pričao. Tako da to je to. Hvala vam što nas pratite, gledate nas i dalje i svako dobro. Pozdrav!